Zatvaranje privremenog parkinga u ulici Narodnih heroja preko puta glavne pošte, prema rečima naših sugrađana, stvorene su još veće saobraćene gužve, a stanari ovog dela grada koji imaju zakupljena parking mesta nemaju gde da parkiraju svoja vozila. Postavljaju pitanje nadležnima na koji način će ovaj problem biti rešen. Mi ćemo izaći ljudima u susret, alternativno ćemo im ponuditi druge lokacije koje imamo. Što kaže, imamo što imamo i mi ćemo im naravno uraditi zamenu i ponuditi alternativu tog parkinga. Prema njegovim rečima, ta alternativa ponuđena je u okolnim ulicama, dok prema rečima Novosađana alternativa ne postoji, jer u okolnim ulicama, kao što je na primer Poštanska, svakodnevno vlada kolaps i ljudi čekaju i više od pola sata da se uparkiraju ili isparkiraju. Pa otkako je zatvoren veliki parking na onom blatu i šljunku što je bio koji su naplaćivali, u okolini je još veća gužva, čak ni stanari nemaju gde da parkiraju, a kamoli mi koji radimo ovde u ovom delu i dolazimo svakodnevno u centar. Kako rešavate taj problem sad sa parkiranjem? Gde se parkira? Stanemo sa strane pa čekamo da neko izađe da bi parkirali. I koliko čekate? Pa otprilike evo već 20 minuta. I gubim sa poslom i znači, sa svim svojim obavezama koje me čekaju ne mogu da postignem. Ostavljam negde auto u nekoj drugoj ulici. A kad ga ostavim ovde, to je red 2-3 kombija, 2-3 automobila i svaki put ista priča. A od 10 do 9, sad je 9:20 i svaki put ista tura. Neverovatno. Nemate gde parkirati, ni pored ovog parkinga uvijek je bio pun. Živimo ovde u centru gde je stvarno veliki problem za parking. Muke, mučimo, svake godine sve više. Iako su nezadovoljni građani upućivali primedbe javnom komunalnom preduzeću Parking Service, čini se da trenutnog rešenja za ovaj problem nema. Mi smo tu bili u privrednom vlasništvu od strane privatnih firmi, gde smo u svakom momentu mogli da napustimo taj parking. Znači, samo je bilo pitanje dana. Podsjetimo, privremeni parking u ulici Narodnih heroja zatvoren je prošle nedelje zbog izgradnje stambeno-poslovnog objekta. Jedno od rešenja problema parkiranja u centru grada jeste izgradnja podzemne garaže u ulici Modena, koji se i nalazi u godišnjem planu poslovanja Parking Servisa, ali dok se ovaj plan ne realizuje, Novosađanima čini se ostaje da do centra idu ili gradskim prevozom ili peške.